Di ste Raja, evo nas u prvom gameplayu i danas igramo Glavomip. Ovo je prvi gameplay na ovom kanalu Ernad Max. Ja sam Ernad, a moj drug koji će isto snimati sa mnom je Max. I krenemo, evo uzet ćemo ovog lika. Evo krenut ćemo prvu rundu i malo ćemo pričati o kanalu. Znači snimat ću ove gameplaye većinom online i ovako na kompjuteru. Najčešće će to biti Counter, ovako online igrice. A evo prvu igru igramo Glavomip, tako. Možete me pratiti na stranici Ernad Max. Tu će se objavljivati svi moji videovi i tako da ćete me moći i tu pratiti, lajkujte stranicu, pretplatite se na naš kanal. Evo 4:0 je, oprostite ovaj zvuk u pozadini ako čujete, ako ne čujete, dobro. Evo ga 5:1 je, navodno ovo je s kojim likom ja igram Ronaldo, a ovo je cijelavi je Wayne Rooney. Evo već vodim 5:1, igra se ovo na vrijeme, još 24 sekunde. Sada ću odigrati samo dvije ove utakmice i u idućoj epizodi ćemo da igramo Counter. Da, oprostite što sam bot u Counteru jer ja ne znam Countera da igram, tako nemojte mi pisati u komentarima ništa. Dobili smo da ne možemo puno da skočimo. Nemojte malo pisati u komentaru ništa pošto ne znam igrati Counter. Strike, nisam pro, igram ga već 2 sedmica. Eto, tako da rekao sam već, lajkujte stranicu. Evo završili smo, prvo idemo odmah na drugu. Još ovo ćemo da odigramo, a ovdje nema vremena. Ovdje ko prvi zabije 7 golova pobjedio je, nadam se da će to biti ja. Pa nastavljamo dalje. Da. Možda ću nekad snimati i pesove, pošto imam konzolu, a ne znam kako bi na konzoli drugačije snimao nego s kamerom. Ne mogu snimati ovako, ako ko zna da se može snimati, pišite komentar. Ako ne znate šta će. Evo ga je, 3:1 je. Meni fali još 4 gola. Njemu još 6, 4. Meni još 3 sada. I da, nemoj. I sad će škola da počne pa ću morati malo manje u stvari da snimam, a malo više da učim. Iako sam ja sada krenio da ovo snimam pred kraj raspusta. Tako da ovo kad bude na YouTube-u već će biti 1 dan do škole, 2. Hop. Ako koji YouTuber ima ovako da snimamo za jedan online gameplay ili ovako kao ovo što se igra u dvoje Counter, pošto Minecraft su, evo pobjeda, pošto Minecraft ću sebi kasnije da instaliram i to bi bilo sve za ovaj prvi klip. Pretplatite se na naš kanal, lajkujte Facebook stranicu i naravno lajkujte ovaj video, šerujte ga i to bi bilo to što se tiče ove epizode. Doviđenja.